Istina. Dame i gospodo, naša analitičarka večeras, koleginica Biljana Stepanović, glavna i odgovorna urednica Nove ekonomije. Dobro večer, Biljana. Biljana, kako tumačite ovo gušenje Dragana Jovučićevića? Zašto je zabranjen svuda osim na Happy i Pinku? Pa evo, čak ni u vašoj Novoj ekonomiji nema kolumnu. Da, meni se čini da on uopšte ne shvata da njega zapravo zabranjuje sam Aleksandar Vučić. To nikako ne znači da naš predsednik nije privržen istini. Naprotiv, on čovek obožava istinu, ali ni s tim ne treba da se preteruje. I sad, na primer, naš predsednik se već sam pojavljuje po svim televizijama, jel tako? Tako je. Jeste. I sad nekad je opravdano odsutan ili nešto padne u san ili ga pozove Frederika Mogherini ili tako nešto mu se desi. Sad on treba da pošalje D.J. Vučićevića. Ali ako predsednik sam, na primjer, posebno ako četvrtkom nastupa, izvede jedno 100.000 ljudi petkom i subotom na ulice širom Srbije, ako bi on pustio D.J. Vučićevića i ako bismo se predozirali tom istinom, onda može se desiti da, mislim, Vučićević izvede 200.000 ljudi i to je sad preterano. Pa ne treba ni s tom istinom da preterujemo. E sad što se tiče Nove ekonomije, mislim, tamo pišu te kolumne razni, ima čak jedan njuzovac piše. Ja isto volim istinu, ali ne bih ja da preterujem sa istinom. I sad kad sve to saberemo, mislim, D.J. Vučićević, tvorac one štampane stvari koje se zove Informer, je koliko ja vidim onako suzbijan sistematski sa svih strana. Ja gledam čoveka i potpuno razumem njegovu situaciju. Inače, sa njuzovcima nemate problem sa istinom. Gledam vam cenzuri. Recite mi, kako vam se čini ova ideja gospodina Vesića o fontani u kojoj se ubacuju novčići, od kojih se kasnije grade nove fontane? U koje se opet ubacuju novčići, od kojih se grade nove fontane, u koje se ubacuju novčići, od kojih se grade nove fontane. Ja ne mogu da prestane s ovim. Navukao se kao Vesić na fontane. Meni je to genijalno, mislim, baš je genijalno. On je smislio način da se uvede narodni samodoprinos i to u kešu. Mislim, gospodin Vesić, koga ja nekako stalno tretiram kao iznogu, da to je onaj što je stalno hteo da bude kalif umesto kalifa, je već imao takvih pripremnih radnji, pa mu je ovo sad kruna te cele ideje, koliko ja shvatam. Naprimer, on je kupovao svake godine one vašarske šarene lampice koje negde s jeseni okači i onda to nas građane motiviše da budemo veseli, da hoćemo kupujemo, dođu bugarski turisti, mi potrošimo silne pare, to uđe u budžet, Vesić do godine opet ode onaj Keep Light, pita šta imate sad, oni opet to dodaju tamo. Tako onda pita Keep Light treće godine, ima nešto što nismo kupili od ovih vašarskih ukrasa, oni mu uvek nešto daju i tako, mislim, taj perpetuum mobile već radi. To je održivi razvoj u stvari, jel? Pa to je održivi razvoj, on čovek to radi, a niko za to nema razumevanja. Onda, na primer, poploča ulice i trgove, te pločice popucaju tamo, on onda negde mora da stavi nove da kupi, onda u to doba popucaju druge, on tamo trči i to tako. I najzad smo došli do Cvetnog trga. Mislim, meni je Cvetni trg jedan fenomen, otkad su ga uredili i zabetonirali i stavili one tuš kabine tamo, nijedan cvetić Cvetni trg nije video. Nema cvetića. I sad šta? Idealno je da bude jedna fontana, pošto na Slaviju ne možemo da trčimo, da ubacujemo te naše kešiće. I onda će sad onda napravi jednu fontanicu, mi ćemo da ubacujemo kešić za gledanje toliko, za prolazak toliko. Nego mene strah ako, na primer, narod ne bude ubacivao toliko kešića, te milione, kao u fontanu di Trevi, ja mislim mogu ovi komunalni policajci, što će se zovu milicajci, da stanu na te prigodne stanice i da lepo, dobar dan, koliko imate da ubacite u fontanicu. Biciklisti sve, mislim, oni nisu koristili prevoz, dakle, izvolite ubaciti. Za koga se ustanovi da gleda fontanu, a ne ubaciva, mandatna kazna? Pa, ja mislim, takvih slučajeva neće biti, mislim. Morat će svi da ubacaju. Svi će da ubacaju, pokupimo kešić, nove fontane, mislim, to je savršeno. Eto rešenja. Afera Jutka. Milutin Jeličić tvrdi da je sve ovo zapravo napad na Vučića. I taman kad smo pomislili da čovek izgovara nebuloze i nastavlja da tone sve dublje i dublje u blato koje mu je, čini se, i prirodni habitat, sam predsjednik Vučić je potvrdio da je u pitanju napad na Vučića. I mi to sad ne možemo da nazovemo nebulozom, jer predsjednik... Pa ja nisam nadležna za oblik života koji se zove Jutka i ne mogu sad ja to da opisujem, ali, na primjer, mi je palo na pamet, imamo mi u vladi Srbije lekara koji ima širok spektar dejstava i on stalno nešto opisuje, premerava i tako, čovek je dosta angažovan i sad ja bi, na primjer, ako on to ne može sam, ja bi jednu komisiju osnovala. Mislim, meni je fenomen kako je moguće da ne postoji jedna živa žena u zemlji Srbiji koja s tim Jutkom hoće da bude dobrovoljno, pa mora da spopada žena,
da ih, mislim, juri, da ih maltretira. I sad to treba da opiše stručno lice, zašto se to njemu dešava. Ali isto kad se bude formirala ta komisija, ona može i da nam ujedno opiše kako je moguće da postoje njegovi SNS partneri, pa i predsednik, kojima, na primer, to uopšte ne smeta, odnosno ne tumače da je Jutka manijak, nego tumače da je to napad na Vučića. Ja ne znam, nisam nadležna, ali računam da ministar Lončar bi to morao da zna. Očekujete li, hvala, očekujete li da će zaista podneti ostavku? Ne Vučić, Jutka. Pa ne očekujem. Zašto? Zato što su oni svi, kako da vam kažem, lančano povezani. I sad neki od njih su skloni da potonu, jel? Ali ih drže ovi drugi, jer kad bismo mi pustili da jedan po jedan počne da tone, oni bi sa sobom povukli i predsednika i gde bi to završilo? Dakle, nema da potone niko, da bi i predsednik ostao na površini i zato je napad, odnosno potonuće eventualno svakog od tih iz tog lanca direktni napad na Vučića. Tako da nema šanse da bilo ko... Materijal je takav da uvek ispliva. U trenutku dok ovo gledate, ministar Vulin... Koji ministar? Daj si ti bio u civilstvu, to je tvoja stvar. Gušter Vulin, riba čučavac, zatim se prihvata Dajca i džogera, pa se u 22.00 gasi svetlo na spavanje. Biljana, šta mislite, kako prolaze Vulinovi vojni dani? Šta vojska dobija sa Vulinom u uniformi i šta mi svi gubimo kada Vulin završi vojsku, skine uniformu i ponovo obuče svoju uniformu? Ja ne znam šta mi svi gubimo, ali znam ja šta mi svi dobijemo. Dobijemo, na primer, jednu seriju Vulinovi vojni dani. I sad, na primer, kad je Vulin postao ministar odbrane, njega pitaju, izvinite, jeste vi služili vojskom? On kaže, da, služio sam. Oni kažu, a dobro, a gde ste služili, koja vojna pošta, to, koji rod? On kaže, a ne, ne, nisam služio. Pa kako niste, što niste? Pa imam dioptriju 7 i plus 2 ona cilindra na jednom oku, dakle ja sam ono medicinski fenomen i nisam za vojsku. E, on postane ministar vojni, šta se dešava? On čovjek mnogo voli da se preslači, da se oblači. Jeste. Jeste. I on stalno oblači neke uniforme koje, mislim, možda sam kreira, ja ne znam. Ne bi to meni ni bio problem, nego je da se on preslači u svoje 4 zida i meni je to skroz okej. Ali imam problem što ima običaj da izađe u neku jedinicu i da tamo, jel, se tako presvučen, oni vojna lica, ona prava, moraju da mu salutiraju i tako. Sad ja, kad on još završi ovu vojnu obuku, ovih 15 dana, ja šta će da bude, ja ne smem ni da mislim. Ko živ, ko mrtav. Hvala lepo, a umeđu vremenu Gušter Vulin postao je Vulin Džomba. Čestitamo, sitno do kraja, uskoro se skida. Najde, neke srećom. Znači, ponovo sloboda, WC, šolja, tuširanje, koliko hoćeš, civilna uniforma, ludilo. Biljana, na kraju, nalepnice su u modi, što lepljenje, što skidanje. Imate li neki predlog šta bi moglo da se stavi na neke od budućih nalepnica? Imam, ali nije moj predlog, nego sam ga pročitala na Twitteru. Kaže ovako, zašto se Vučićeve izjave odmah cepaju, a izjave protiv Vučića se lepe i još se pravila izložba? Mislim, ja bi volila kad bi dobila odgovor na to pitanje, ja bi čak i nagradnu igru na tu temu jednu otvorila. Koristan i lep predlog. Dami i gospodo, čitajte Novu ekonomiju. Biljana Stepanović!